di hecho? ¡No, Bertán! Tako, nepome, pozdravite. Ja ću se, jer je to pristojno, na početku vama predstaviti. Zovu me... Priča. Znate što? Riči! Joj, ja bih kućicu sagradio! Od slamice? Pa da! Da ću sebi sagraditi kućicu od pruče. E, e, od kuće. Biće najljepša i svi će o njoj pričati. Pa htio bi sagraditi svoju kućicu. Samo ne znam od čega. Ja znam od čega se gradi najbolja kućica. Najbolja kućica se gradi se od cigle i opeke. Ajmo, mi izobilje mogu biti malo posuti da se sam sagradiš kućicu od cigle i opeke. Može? Može.